Veliku pažnju, pre svega mladih dama, privukao je i program poslovnog fakulteta Singidunum, gde su na raspolaganju mlade valjevke imale kostime, odevne predmete koje su nekada nosile valjevke. Ovo je organizacija poslovnog fakulteta Valjevo. Ovde smo, tu neku radimo postavku, odnosno oblačimo naše sugrađane u ove prelepe haljine starinske i odela. Oni se mogu fotografisati, tu imamo i fotografa koji je sa nama danas, tako da se dobro zabavljamo. Da, najviše dolaze devojčice, onako nekog uzrasta tu oko 12 do 15 godina, mada ima i manjih koje probaju šešire. Za njih su haljine prevelike, ali dobro se zabavljaju i to je najbitnije. Haljinu, rukavice, kišobran držim, ništa više. I šešir. Ono što je sad našto dobro u ovoj godini, bilo to i ranije godina, ali ove godine je muzej oko sebe okupio veliki broj različitih spoljnih saradnika koji su učestvovali u našim programima. Znači, fakultet Singidunum je osmislio to fotografisanje u kostimima i tu je zaista bilo veliko interesovanje.